Jednom davno, seoskim ulicama su vladale šemse u selu Zimzelenić. Ovo selo je bilo prepuno šemsi, mađika i jučerašnjih dana, a pomeće vapa i pilava. O ja sam spomenuo da je bilo prepuno šemsi. I idemo sada da vidimo šta se to desilo u jednom kahviću. Zimzelenić, selo pokraj upitne šlajkoj. Ju eksplozije brz se čuje, koju je izazvao. Bio je to neprijatelj šemsi, Mahmut. On beše veliki, on beše visoki, on beše nemali, on beše nikako nemali, on beše ružni, on beše mršavi. Jeez. Huh. Pa zapali vatru, peder jedan. Dobro. Rekao sam zapali vatru, pederu jedan, a ne da ga pokvariš, pederu jedan. Sam mal. Hop, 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 hip. Tada! O, jesam se istrokao budala. Jeez. Jeez. Nega ba dolazi. Klikni gore da skočiš, pederu jedan. Kako god to značilo.